Dakle, kao što smo i najavili, pozabavit ćemo se detaljnijom vremenskom prognozom da vidimo kad će konačno to proleće da se stabilizuje. Dobro jutro ili dobar dan već. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Goran Mihajlović iz Meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda i zamenik ili pomoćnik direktora. Da. Pa evo, taman što smo povadili ove poluletnje, prolećne stvari, opet najavljuju neki minus, neku kišu, možda negde i sneg. Šta nas očekuje i do kad? Pa pre svega dobar dan. A što se tiče vremena, dakle, posle zaista toplih dana imali smo ovaj nekoliko kišnih dana, prethodnih dana i danas i sutra bi još bilo pretežno oblačno, mestimično kiša, pljuskovi u planinskim predelima. U toku noći bi kiša prešla u sustežicu i sneg. U nižim predelima bi bilo uslova ponegde, pre svega brdskim predelima zapadne i jugozapadne Srbije, da bude pojave snega, ali nekog značajnijeg snega ne bi bilo. Da, ne možemo očekivati neke veće količine. Ne, na primjer, za još jedno skijanje, recimo. Što se tiče skijanja, na Koponiku ga ima dovoljno i danas, toku noći i sutra bi još bilo 5 do 10 cm. Za jedno još 2-3 dana. Pa ima oko 60 cm, tako da ima sasvim dovoljno za skijanje. Stara planina ima oko 30. U tom smislu skijaška sezona će potrajati i u aprilu. Što se tiče nižih predela, dakle, sutra bi bilo sveže, maksimalna temperatura svega 6 do 10 stepeni. Veći deo dana bi bilo bez padavina, povremeno samo sasvim slaba kiša. Od ponedeljka očekujemo postepenu stabilizaciju, s tim da proleće svakako karakteriše jedno promenljivo vreme i te česte promene toplijeg i hladnijeg vremena. Ali ono što bi imali posle jutarnjeg mraza, ponedeljak i utorak, postepeni porast temperature, tako da bi do kraja sledeće sedmice maksimalna temperatura ponovo bila onih 15 prijatnih stepeni. Bilo je, boga mi, do 24 je dolazila. Bilo je 20 prethodnih dana, a od 20 možemo očekivati početkom, da kažemo, tamo za 7-8 dana naredne sedmice, kada bi ponovo maksimalna temperatura u većini mesta bila između 18 i 22 stepena. Svakako, prolazne kiše nisu nešto što je neuobičajeno, tako da i kraj sledeće sedmice, tokom druge kraja meseca, bi bilo uslova za padavine, ali za sada nema naznaka ovako osetnijeg zahlađenja. Pa bi se mogli da kažemo da će suvlji biti april i topliji? Barem ostatak. To se tiče temperature, svakako topliji i maksimalna temperatura, kažem, posle ovog porasta bi za narednog vikenda i početkom sedmice koja sledi iza narednog vikenda bila i 20 stepeni u većini mesta. Što se tiče padavina, padavine... Dobro, proleće je i karakteristično negde. Pa jeste, kad pogledate istorijske podatke vidite da postoje velike razlike. Imali ste prošle godine svega 10 milimetara padavina, a recimo 2006. skoro 90 mm, tako da su to velike razlike koje se dešavaju i proleće je na našim prostorima karakteristično sa promenljivim vremenom. Takođe, sneg u aprilu nije iznenađenje. Prošle godine smo 7. aprila imali sneg u Beogradu, čisto podsjećanje radi. Tako je, da. Da, da. I do maja je, boga mi, moglo na planini je bilo snega do maja. U planinskim predelima nije iznenađenje da skijaška sezona traje i početkom maja. Čak datum najkasnijeg snega u Beogradu zabeležen istorijski je 11. maja 1953. godine, tako da je i to se dešavalo u istoriji. Sneg u maju. A kažite mi, u ovom periodu, evo, bio je i sajam turizma je za nama, sigurna sam da mnogi planiraju letovanje na vreme. Šta možete da nam kažete o vremenskim prilikama, ajde, ovde u Srbiji, kada govorimo o letu, hoće li biti toplije, hoće li biti hladnije leto? Pa, svakako... Koliko možete, da, koliko precizno možete da nam kažete, toliko nam i recite. Da, svakako sa dužinom tog perioda i pouzdanost prognoze negde opada, ali ono što možemo sada reći jeste da prema tim prvim nekim proračunima bi leto bilo ipak nešto toplije od onoga što je prosek za naše prostore, tako da nema naznaka nekih ekstrema, ali svakako toplije. Padavine za sada kao jedan teži deo prognoziranja bi ostavili da sačekamo ipak da približimo se letu, ali kažem, nekih naznaka ekstremnih događaja nema i možemo reći da bi imali jedno
toplije leto u odnosu na prosek. Da, pa nije se nešto i ove bliže prognoze, ovo na 3-4 dana i to isto ne može baš sa sigurnošću da se zna. Pa uvek imate naravno stepen ostvarenja, ali morate priznati da je prethodnih dana i ovo zaklađenje najavljeno. To je najavljeno. Blagovremeno i prethodni topli dani, tako da prognoza je išla onako... Da, odnosno, vreme se dešavalo onako kako je prognozirano. Kažite mi, ova kiša što pada, što će padati i sutra, hoće li to biti opet ta neka crvena kiša, žuta kiša? Najavljivalo se da će ponovo, ne treba da nas iznenade, prljavi prozori i automobili? Da, prljava ili žuta kiša kao... Ili neki kažu i krvava, što malo je onako prilično jeziv naziv, tako da se zaustavimo na tome, žuta kiša ili prljava. Možda je žuta kiša sasvim primerenije. U svakom slučaju reč je o fenomenu transporta saharskog peska koji u tim situacijama kada postoji jako južno strujanje prosto prenosi pesak iz oblasti Sahare preko Mediterana i sa izlučivanjem padavina, odnosno kondenzacijom, kada imate kišu, pojava se dešava. Ono što je bilo karakteristično sredinom marta, kada smo imali onako jedan zaista izražen fenomen, bilo je dosta slabijih padavina, tako da i nešto veća koncentracija tog peska, pa je ova pojava bila izraženija. U ovoj situaciji sada bilo je prisustva saharskog peska, ali s obzirom da su i količine padavina bile nešto veće, dakle 10 do 20 mm je padalo, ta sama koncentracija i nije bila toliko velika i onaj naš vidljivi efekt, dakle, po automobilima, terasama, prozorima nismo vidjeli baš toliko prljave kiše, koliko sredino marta kada je zaista bilo onako izraženo. Da, tad je baš bilo izraženo. Dobro, dakle, da rezimiramo, još 2-3 dana. Kiša od srede, povećanje temperature. Pa rekli bi još danas i sutra mestimično kiša, eventualno ponedeljak, južni i jugozapadni krajevi. Zatim postepeni porast temperature, kraj nedelje svakako prijatan topao, prolazno na oblačenje četvrtak, petak, ali bez nekih intenzivnih padavina, sasvim slabe padavine i sedmica iza narednog vikenda ponovo preko 20 stepeni. Dobro, odlično, može i neki vikend da se isplanira u prirodi. Hvala vam mnogo na ovim informacijama.